Ona je prihvaćena kao svako dete. To još od početka nam je insistirala dr. Karanđelović u Zavodu za mentalno zdravlje, da je nju ne treba da prihvatamo kao bolesno dete. Nego to je stanje i sad kad bi gledali njenim očima, onda bi možda ispalo da smo mi bolesni. Ako gledamo našim očima, međutim, nije to klasično bolest. Kaže, ona će biti bolesna, što je i bilo. I imala i prehladu, i imala i boginje i sve. To je bolest. Ovo je stanje koje je tako kako je, ona je tako rođena i ona ovaj, tako funkcioniše. Kompleksi, to smo lečili. Imamo još jedan mali kompleks, ali to, nažalost, ne možemo ništa. Niski smo. Trebalo bi da budemo malo višlji. To ne je taj kompleks koji ne možemo izlečiti, jer nikako ne možemo. Ali zato ovaj, to pokušavamo na taj način što vrlo rado nosimo cipele sa visokom potpeticom, da bismo ipak bili bar malo višlji. Mi smo joj isto ovaj, također skretali pažnju da kad ide kući, da ne ide sa tuđim osobama, nego jednostavno da ide sama kući. I kad dođe kući, obično javljala se prvo, pošto je usput ovaj baka, onda se ona javila kod bake, pa je nazvala telefonom ili ovaj, smo mi već vremenski znali kad treba da dođe kući, da bude ona. Međutim, ona je to, kad njoj kažete nešto, da to treba tako da bude, onda morate se i vi toga pridržavati i ona će se toga pridržavati. Komšinica ide i Katarina, ajde da te povezem. Ne. Ona ima zadatak da ide kući sama, da ne sme, bez obzira što je komšinica, nije tuđa neka osoba, pošto poznaje se jako dobro, ali ne. Ona je rekla, ja idem sama kući. I tako je i bilo. Uglavnom, ovaj, što se tiče i ovoga sada, kažem, njoj bi još bilo dobro da može da ide, kažem, u školi. I ovo što su sada u dnevnom boravku, i to je jedan dobri moment, jer iskreno ona nema s kime da se druži. Porodica joj je to okruženje. Mi se trudimo da kad god, gdje god idemo, da uvijek ide i ona sa nama. Od malena je to bilo tako, mi smo nju vodili. Kako na svadbe, rođendane, neke veće, u kulturno-umjetničko društvo, isto tako i na sahrane. Jer jedno i drugo su sastavni deo života i Katarina je to tako prihvatila. Ona je sa nama krenula i gdje god smo mi bili, tu je i ona bila. Prvo, mi nismo se stidjeli nje. Nemam ni zašto da ja se stidim. Bilo je priče da ćemo se mi stideti nju i tako, jer ovo je ipak seljačka sredina, gdje su zdrave ruke znače puno. Ali opet ponavljam one reči doktora Miroša Filipa, da ću imati dete celog života i da u tome ima nešto lepog. Stvarno je tako. Puno, ali stvarno puno ljudi nikad ne bi upoznao da nije Katarine. Naučio sam dosta toga što verovatno da nisam imao Katarinu nikad ne bi ni znao. Da sam dosta puta se i svađao zbog nje, ali ne u smislu da tražim nešto više nego za drugu decu, nego baš suprotno, da tražim samo to što se pruža i drugoj deci. Ako druga deca mogu da dobiju, primjer kod lekara, jer smo imali dosta, najtužnije je vam kad dođete kod lekara koji bi trebali to da znaju, oni vam kažu da za ludu osobu ne mogu dati uverenje da je zdrava. I sad nađete se vi u čudu, a najgore je što i ona se nađe u čudu. Čim smo izašli napolje od lekara, a ona kaže, a što meni taj čika doktor kaže da sam ja luda? Pa nisam ja luda. I sad vi njoj teško to možete objasniti. Ali tom doktoru ne znam, ja sam mu rekao mnogo ružnih reči, možda nisam trebao u tom momentu, ali ja sam bio toliko revoltiran da sam reagovao. I reagovao sam i rekao sam. Nije to bilo puno. Iz početka smo se malo ljutili ja, supruga, kad smo odlazili kod lekara, da su nju zagledali i okretali je ovo ono. Ali posle sam shvatio, pa ja tako reagujem kad vidim neka nova kola,
nešto nepoznato, što ne vidim svaki dan, pa zagledam okolo, pogledam unutra. Isto je to i lekarima bilo, jer nema ni taj lekar svakodnevno da joj dolazi dete sa Downovim sindromom, s kojim može i gde možete i sa roditeljima da komunicirate. I oni su onda i pokušavali da dobiju od nas informacije šta, kako se reaguje dete sa detetom, kako dete reaguje na neke stvari. Onda sam to shvatio da je to normalno, normalna reakcija. I tu stvarno nismo imali nikad nekih velikih problema sa lekarima. Kažem, tako, bilo je par slučajeva, ali to je prošlo. Uglavnom, imamo samo dobra iskustva. Katarina, evo, ovako kako je, ona sama ide kod zubara, to smo postigli. 3 mjeseca smo odlazili kod zubara svakodnevno. Najprve smo samo sedeli u čekaonici da bi polako ušli u ordinaciju, pa seli na stolicu i na kraju da bismo počeli da radimo. Nekim roditeljima je teško da saopšte komšijama, čak i bliskim prijateljima, ograničene sposobnosti svog deteta. Nemoć deteta da razgovetno priča, da inicira i održava igru, da daje ili zadrži igračku, učinit će da ga deci iz komšiluka teško prihvate, da ga izbjegavaju. Dešava se da majke silom izvlače iz igre svoje dete, plašeći se da ga dete sa Downovim sindromom ne povredi. To roditeljima najčešće lomi srce, pa se nepotrebno upuštaju u duele i objašnjavanje koje još više komplikuje situaciju. Što se tiče odraslih, najbolje je jednostavno i direktno saopštiti da dete ima Downov sindrom i dati kratke informacije o tome šta će to značiti za dete koje raste. Šta se može kad tako se stalo, da se tako rodila? Da. A ja sad pomažem babi, da nije sama, ne znam ja. Kaže moja ojinaka, ja dođe kod nje, kod bakije i ona meni kaže, ali skuvaj kafu, ja ću skuvati i kažem, baba izvoli kafa i zajedno pijemo kafu. I ja družimo, ima malo dujaka. Mene učini samo to, samo to, samo to. Pa od malena, šta ja znam, nisam primećivala razliku, mada rekli su mu šta ja znam, kad postepeno onako, šta je, kako je, ali deca ko deca. Uglavnom, svi smo bili isti, šta ja znam. Pošto najviše smo se igrali sa bratom od strica, tako da, šta ja znam, svi smo bili uvek zajedno, tako da nekakva razlika među nama nije bila. Ono kasnije, šta ja znam, u školu kad sam osnovnu krenula, pa ono, većina da su drugi drugčije gledali, ali ja nisam, ono, bilo mi je normalno, šta ja znam, odrasla sam tako s njom i tako da, nikakva razlika što se toga tiče. Mislim da je nekako drugačije i tako. Ono, šta znam, svađamo se koji svi ostali. Ponekad onako kao dođemo kao dobro, tu si, dobro, vidim te, ćao, ćao, volim te, ovo, ono. I takva deca nisu dovoljno informisana o tome da na svetu osim njih ima i neko drugi, da šta znam, da... A i uglavnom, ko kaže da su svi ljudi savršeni? Mislim, ko kaže da smo mi uopšte normalni? Možda su oni normalni, a mi... tamo. Bez tebe ne smem, ja ne umem disati, smejati se, hodati. Kažu da puštaš zmajeve nebom najviše. Na svakom piše, zašto nema te? Ja tebe ne smem, a ti ne umeš imati, lagati, sanjati. Kada odeš, onda učini to da tako ne izgleda.
sramota.